Sada je Tanja Miletić, My Tasty Pot blog i Instagram i sve ostalo gde možete naći zanimljive recepte. A sada nam Tanja ovde predstavlja šta? E, danas ćemo da pravimo burritose. To je jedno baš onako lagano jelo. Meksičko? Meksičko, da. Tex-Mex, to je ti ono kao teksaško-meksičko jelo. A šta je tu baš onako karakteristično? To je pre svega taj cheddar sir. Dobro. I to ne bilo koji, nego paladin cheddar sir. Nekako baš vezuje za tu Tex-Mex kuhinju, odnosno za burgere pre svega. Klinci to uglavnom burgere, zato što su baš... E, tačno. Jel tako? Zato što su onako baš punomasni, jaki, aromatični, ali za ovakva jela to baš treba. E, danas ćemo praviti burritose. To je baš onako jedno easy going jelo, u smislu baš se lagano pravi. A jako ukusno. A jako, jeste. Ali znaš što je super, što mogu da prave i muškarci. Ne kažem baš i klinci, ali muškarci mogu i to sam isprobala, jer između ostalog, pošto si rekla da imam My Tasty Pot blog, Instagram profil i sve ostalo, imam i radionice kuvanja. I onda smo to pravili, imala sam neku mušku grupu i to smo pravili. Bili su oduševljeni jer je ono baš lagano da se napravi. Mogu sami za sebe, ono ko je samac i ostalo, a mogu za žene, ono, znaš, mogu da ih iznenadi to kao. Tako da je baš super prošlo to jelo. E, zato sam rešila to danas da pokažem u publici. E, pa izvoli. Može, ja? Može, kako da je mogla. E, ovako. A što ne bi mogla? A što ne bi mogla? E, ovako, stavit ćemo malo, znači, ulja. Tako. Na zagrejan tiganj. Tako, pošto smo mi to već zagrejali, onda ide luk. Ja ću to ovako rukom sve stavljala. Rukom si sekla. To mi ne bio kad ono, ja kašikom, a sve smo sekli i radili. Da, kod mene sve ide to rukama. Prali, čistili rukama. Jeste, sve najbolje osjetiš sve kad držiš u rukama što bi sekla. E? Propržimo. Malo propržimo. E, onda stavljamo, znači za 8 tortilja nam treba 250 grama ove mesa, ne više. Kakvog mesa si stavila i koliko? 250 grama junetine. Čista junetina? Jeste, da. Mlevene? Da, mlevene. Dobro. I to dobro treba samo razbiti. E, za to vreme? Znači, ovo se malo prodinca, samo eto taj, kako bih rekla, ta voda malo da ispari. I onda ćemo dodati pire od paradajza. Imaš ga i tu i tu? Da, ali ovo je pire, a ovo je pulpa zapravo, znaš, to je isetken paradajz, to je zapravo, to je najlakše uzeti ono iz konzerva, znaš, i sad ćemo sve, zato jeste to lagano jelo u stvari, znaš, zato što praktično sve stavljaš iz konzerva, ide kukuruz, ide pasulj. Dobro, pa može nekome ostaviti domaći paradajz, još uvek od... To je super, ja mislim da, da, naravno, ja uglavnom imam taj baš. Imaš? Kuće, pa kako uvek. Ako nisam ja napravila, onda je mama sigurno napravila, pa da. Ja, što je to lepo. Da, živele mame, jel da? Da. Lepo kad imaš i vremena to sad da napraviš, to je onako... Pa da ti kažem nešto, sve je ovo stvari stvar uživanja. Znaš, i najvažnije je da radiš ono što voliš. Kad radiš ono što voliš, nekako ti onda sve lagano. Onda nađeš vremena možda, da. Sve ide onda lagano. E tako. Znači, dodamo... Pirea, koliko? Paradajz pire. Možemo otprilike dve kašike da dodamo. Dve kašike otprilike. Tako je. Dve kašike pire, to razmutimo. Ostalo ti je malo. Dodaj. Može, hvala. E, onda ćemo staviti ovaj paradajz. Znači, to je cijela konzerva, to je 400 ml. I to je baš u stvari i sa pulpom, je li tako? Tako je. I s ovim komedićima, da, vidiš. Nije pulpa, nego komedićima. Da, i što se kaže, i sokić i paradajz. Mada, sada ima već svežeg paradajza, možda bismo mogli staviti svež. U principu može, ali kažem ti, zato sam i krenula priču to kako smo radionici radili. Znaš, muškarci, zamisli da on to da uzme da setka. Ovako sam uzme, otvori konzervu i... Lakše mu, da. Opa, pa da. Mnogo je jednostavnije. Kokne paradajz iz konzerva i zdravo. Tako je, tako je. Kad već mora seče luk, razumeš, onda bar ne mora ovo da setka. Tako da je ovako mnogo jednostavnije. E, bukvalno, znači to je... Ali kada bi bio paradajz, onda bi isekli jedno 3-4 komada paradajza, je li tako? Naprimer. Pa za ovu količinu ne, mislim da su ti dva više nego da, više nego dovoljno. Tako da bi to bilo skroz okej, znaš. Dobro. E, vidiš kao se to lepo sad krčka. U kom trenutku dodeš so, možda začine i ostalo, kasnije? Pa pred kraj. Pred kraj ćemo to sve da dodamo. E, sad ćemo da idemo, znači ide pasulj.
E, pasulj. Koji pasulj i koliko pasulja? To je neka konzerva isto od 280 grama, kao i kukuruz. Znači, šećerac. Gotove konzerve, ali tako? Da, da. Mislim, kukuruz možeš onaj zamrznuti da uzmeš, to je skroz u redu. Samo se prethodno skuva ili ne? Ne, nema potrebe. Zato što ovdje nema ide potrebe, ovdje se ide. A pasulj, mislim, ipak je bolje ovaj iz konzerve, nekako je drugačiji je prosto. Ipak pravimo meksičko jelo. E, sad ćemo malo to da začinimo, a zaraz činit ćemo belim lukom. Ako jedan nemate, čan? Pa da, ako nemate svež, onda možete i oni u prahu. Onda kumin. Oh, kumin obožam. Da. Ali pazi, kumin je super, tako da... O, da, ja ga stavim baš dosta. E, pa eto, ja ga obožavam isto. To znaš, for, mislim, dobro, nije isto, slažem se, ali kumin, ako nemaš kumin kod kući, a imaš kim? Ne volim kim. Ne moraš? Ne volim u tim kombinacijama slanim. Ali pazi, onda uzmeš, to sam tada kažem, u avan i samo ga malo izdrugaš i zapravo dobiješ praktično, nije isto, slažem nije se, isto. Ali nije isto. Ukoliko voliš, a nemaš kumin, onda možeš to da zameniš. Ha, može sam, ko voli, ali da, ja ne volim pa neću. Prosto sam tela da dam kao ideju, ali dobro, ubedila si me, okej, okay, ne kumin moraš. Kumin je kumin. U redu, u redu. Miriše na indijsko, a kim miriše na skroz... Pa dobro, to, da, dobro, dobro. Mene nekako podsjeća, pravo da ti kažem, ali dobro. E pa meni ne podsjeća. Ako ti tako kažeš, onda u redu. E dobro, ubedila si me, okej. Okay. Mir, mir, to... mir, niko nije kriva, vava, niko nije krava, kupus i pečenje, slatko pomirenje. Moje dete kaže, sudi je krava, ali dobro, ako ti kažeš tako, dobro. I sad da začinimo, jel, pošto ipak je ovo meksičko jelo, tako da ćemo dodati dimljenu papriku. Sa ko voli, može, mislim, moglo je praktično da se ubaci već ovde u jelo dok smo ono spremali i papriku, neku ljutu, hlapenju ili tako nešto. Našu domaću, mislim, ne mora to baš sve da bude. Naravno. Ali, parola snađi se, znaš. Najvažnije, samo da bude ljutkasto. Jeste, najvažnije je da se snađeš. So? So. Sam dosadna sa solju. O, neka, neka so. A biber? Jel imamo i biber? O, da. Da. I biber. Izvoli. E? Odlično. I to crni. Više koristiš crni i beli. Ša, a ti beli. Ne znam zašto najviše ja nekako, volim beli. Ja nekako najviše volim ove šareni, mada sam otkrila skoro timut. Znaš šta je ne to? O, to ću ti doneti hajde u sljedećoj nekoj emisiji da vidiš to je nešto wow. Toko god je, da, ne možeš da zamisliš kao grip. O, tako miriše, znaš kakav je fenomenalan. O, može, za može takva, jel, jel, da ide tako nešto citrusno. E, to bi bilo to. Gasim. Možeš slobodno da mi ugasiš. E, dobro. Sad krećemo na punjenje. Tortilja. Tortiljica, da. Pripremila si pleh, to znači da to ide u rernu ili ne? Tako je, ide u rernu na 4 minuta svega, nema potrebe za nešto duže. Malo ćemo dobro samo da ove poljimo, malo ćemo sipati ulja. Vidiš da kod mene sve ide prstima. A tu nema što da se zalepi, ali hajde. Pa dobro, da, ali ajde kao. Predostrožnosti radi, da stavimo. Ja bih ovo ipak malo makla sa voda, da ne bi bilo... Vidiš, tako. Treba mi jedna kašika. Kašika. Dobro, e, sad gledaj. U principu, to je sad opet stvar, stvarno možeš svašta da stavljaš. Znači, to može da bude ono što bi se reklo i po srpski, ono šunkica, pavlaka, ovo ono, ali mi sad pravimo ovu verziju u meksičku, tako da to ne može da ide bez sira, razumeš, jel? I to ne je bilo kako, nego kažem ti čeder sira. To dobro on je ovde najvažniji sastojak. Paladin sir, paladin čeder možeš da nađeš u bilo kom marketu, zahvaljujući Silbo distribuciji. Znači, oni su nam glavni, da kažem, uvoznici distributeri i stvarno možemo da nađemo svuda, što je meni, na primjer, jako važno za spremanje uopšte jela kad ja to radim i za radionicu, jer prosto mogu sve to da nađem. Znači, paleta svih ono, sireva je tu, ali kažem ti, ovaj čeder, teško ga je naći. U principu, kad nekom kažeš čeder, svi te gledaju, ali paladin stvarno može da nađeš svuda. Dobro. Tako da ćemo njega da iskoristimo i to ovako. Stavi, ja sam probala, mislim, može da ide i preko, znaš, ali meni se dopada i da stavi malo unutra. Ne moraš da preteruješ sa nadevom da bi ti bilo lakše kad ovako stavljaš. Aha, sad ćemo na sredinu, ne po krajevima. E, ovako se ću ti pokažem zašto. Ti zuviješ i sa strane, da nisam. Da, razumeš, tako je mnogo jednostavno, vidiš. Dobro. Ovako kreneš i onda ovde zatvoriš. Možda je malo bolje kad nije baš ovako vruć sosić, ali dobro. E, i sad ako ti je to malo sosa, ti uvek možeš da dodaš... Viš, iznutra još. Pa da. Sa druge strane, u kojoj ti otvara. Tako, u kojoj otvara, vidiš. Dobra fora, da? Dobra fora. A, tako. I to sad stavimo tu. E, i tako ćemo da ređimo.
sve do kraja. Do kraja. Do kraja. Otprilike dve kašike staviš na svaku. Pa, kažem ti ovako, dve, znači malo sira. Otprilike treba ti, čedar sira ti treba jedno, pa 100 grama u principu. Znači unutra ćeš staviti možda 30-ak i onda ćeš staviti, preko ćeš staviti ostatak. Tako. E, kaži mi, zašto se je pripremila još belog luka? Pa, unoko. Unoko, da se nađe. Ali u principu dovoljno... Mislim, pazi sad, ti možda voliš, ko voli više belog luka, možda staviti, ja sam ta vredan čen. U principu aha, ti možeš da staviš, ti možeš da staviš mnogo više ako želiš. A pavlaku kad stavljaš? E, a pavlaka je čisto za dekoraciju. A, dobro. Znači, to ćemo na kraju. To je, Eko da nisam nešto zaboravila. Zato... Nisam, ne brinu. Propitkujem. Da, tu je lajm, tu je peršun. A, da, lajm. Da. Vratim ovde. Tako je. Limetu mnogo volim baš. Jel da? Da, ja više od obitog limuna. E, a vidiš, jel voliš korijander? Da. E, ja nisam neki fan, moram priznati. A zašto? Ne znam, sviđa mi se suv, ali mi se ne sviđa svež. Eto, tako, nemam pojma, nemam neko objašnjenje, nekako mi je, jak mi je dostav. Više volim peršun. Ako volim i peršun. Ali, ovaj, ali hoću da kažem da ovde, u originalnom, praktično ide korijander. A kažem ti, ja, ne, primjer, ovde... Da smo imali, mogli smo ovde da stavimo i korijander, ali da, suv, na primjer, znaš. Pa mi čak da imamo ovdje tamo negdje, ali sad je gotovo. Nema veze, ali čisto eto dajemo ideju šta bi se ljudi mogli još da stave, znaš. Tako. U suštini ti ovdje imaš za mnogo više buritosa nego što si napravila. Čak za dva pleha, mislim, pa, punjenja. U principu da. U principu da, zato što smo ovaj, stavili malo više pasulja i kukuruza. Ali, i ne znam stvari koliko je bilo mesa. Pa ti si rekla 250 grama, ja sam rekla da ste bilo ovo mi delo mnogo više. Da, baš sam to tada ti kaže, nešto mi je mnogo više ovde bilo. E, tako. E, ovo nam je znači posljednji. Sad ćemo njega tu da stavimo. I dakle, ide, obilato stavljamo, paladin, čedar, sira. O, preko. Vidiš tako lepo. Ćemo redna da je uključena, na koliko? Redna je uključena. Pa u principu, sve zavisi koliko ti je jaka ovaj, redna, ali 200-230 može, jer ide, kažem ti, na 4 minuta, bukvalno. Dobro, znači na najjače, otprilike. Da, tako. I? I to nam je to. I sad ide, znači, o, hvala. Tako. Sve si pripremila. Tako je. E, idemo. 4 minuta. 4 minuta. A nakon 4 minuta to izgleda ovako. I smo već jedan tamo u pripremi, tako da vadi sad ovaj prethodni. Dobro, da li samo, hvala. Jel smem da spustim na tu ploču? Nije problem. Smeš. Evo možeš da su sve jedno. Slobodno. E, sad ćemo to da dekoriš. Viš kako se super istopio. Pogledaj kakav je čedar sir, vidi. Super to izgleda. Dobar ovaj tanjer? Da, da, super, može. Misliš da li je dovoljno dobar za dekoraciju, a? Pa ne, nego da li duboki plitki, ja imam preposljene plitki. Op. Viš ti kako se to razlači. Ne možeš da odvojiš. Vidiš. Znači, u principu ide pavlaka, ali to je sad stvarno stvar dekoracije. Ja volim malo da mi to bude kremasto, tako ću staviti to ovako sa strane. Jednu, a drugu bih malo dodala ovaj... Možeš malo ovako peršuna da dodaš unutra, čisto malo da ga iseckaš, a možeš malo i ovako. A, i da unutra? Bude, pa da, da imamo drugu boju. Ti voliš tako malo to da sređuješ, da bude estetski lepo? Da, ja u stvari tome najviše uživam, pravo da ti kažem. Pa da, tako sam zapravo i krenula sa svim ovim, tako što kad god napravim neku ovaj, večeru za prijatelje ili za ukućene, oni si kao, wow, mama, kako ti to dekoriš, kako je to super. I onda je moj suprug došao zapravo na ideju da bih ja mogla time da se bavim. Da se to slikaš, onda i objavljuješ, da. Da, tako uz njegovu podršku mi tako krenu smo i ja sam se sad obrala u tim vodama potpuno slučajno, ali mogu ti kažem da baš uživam u svemu tome. Eto, vidiš. Da, znači... Ljubav pravi... se pretvorila tu nešto da, više. Da, pravim ono kao svoje recepte, kreiram ih, znači, aranžiram, slikam. Upoznala sam gomilu nekog super sveta, kreativnog. Tako se dopunjujemo, pomažemo jedni drugima, slikamo za jedni, ja slikam za njih uglavnom. Evo, prilike to bi preko tako izgledalo. I peršun ovako nekako. Ili korijander, za koji si ti rekla da voliš. I to bi tako nekako izgledalo. I samo stavi ovde napred da svi vide. Tako je. Vola! Burite si gotovi! Sajtu praktičnožena.tv za sve vas koji niste možda sada stigli da zapišete.